Dobroveče, ovo su vesti televizije 4S, ja sam Bratislav Lekić, a ovo su najvažniji događaji dana. Kompanija Gruner otvorila danas nov proizvodni pogon u prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Predsednik Aleksandar Vučić izjavio je danas u Vlasotincu da će država biti uz Srbe na Kosovu i Metohiji. U Leskovcu danas održana javna rasprava o budžetu grada za 2023. godinu. Kompanija Gruner je u Vlasotincu otvorila svoj novi proizvodni pogon u prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Nemačka kompanija Gruner Srbija otvorila je danas četvrti proizvodni pogon u Vlasotincu u prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića, u kojem će zaposliti oko 200 novih radnika. U novom pogonu proizvodit će se releji za renomirane automobilske brendove. Predsednik je odmah po dolasku u fabriku održao sastanak sa rukovodstvom Grunera. Svečanosti otvaranja novog proizvodnog pogona prisustvovala je i ambasadorka Nemačke Anka Konrad. Nemačko-srpski ekonomski odnosi su izuzetni. Otvoreno je više od 77.000 radnih mesta. Nemačke kompanije su od 2000. uložili više od 3,7 milijarda evra u Srbiji. Obim trgovine je u stalnom porastu. Postoji i ogroman potencijal kada se bude spovele reformi u oblasti energetike, životne sredine i javnih nabavki. Radio me se saradnji sa vama, gospodine predsedniče, i novom vladom Srbije, kako bismo iskoristili ovaj potencijal za dobrobit Srbije i naših bilateralnih odnosa. Kompanija Gruner obeležava 15-godišnjicu rada u Vlasotincu proširenjem svog proizvodnog pogona od 4500 metara kvadratnih, što se ranije izgrađenih 7000 čini ukupno 11500 kvadratnih metara proizvodnog pogona. U novom pogonu u Vlasotincu biće zaposleno 200 radnika, što čini ukupno 750 zaposlenih u Gruneru. Kompanija Gruner podržava sistem dualnog obrazovanja u tehničkoj školi u Vlasotincu, a projekat je počeo još 2016. godine. Ovo partnerstvo omogućilo je školovanje kadrova u skladu sa potrebama kompanije i taj segment poslovanja će biti nastavljen i u buduće. Učenici u prvoj godini rade u školskim radionicama, u drugoj 2 dana nedeljno proizvode u radionici, u fabrici, a u trećoj 3 dana uz novčanu naknadu. U preduzeću se sada školuju kadrovi sa smerova industrijski mehaničar, električar, tehničar, mehatronike i CNC operater. Kompanija je vrlo rano početkom 2016. godine prepoznala značaj ulaganja u zelenu energiju i smanjenja potrošnje energije. Investirala je u toplotne i rashladne pumpe, voda, vazduh voda, solarne elektrane, LED svetla, solarne cevi, koristeći sunčevu svetlost za osvetljenje unutar proizvodnje. Predsednik Vučić rekao je na otvaranju pogona da uloženi kapital iznosi 6,5 miliona evra, u kojem Srbija učestvuje sa 3,2 miliona, i zahvalio generalnom direktoru Grunera Edvardu Šprajceru. I mnogo sam srećan što svaki put imamo dobre vesti. Danas je ova fabrika važna ne samo za Vlasotince, već i za ceo Jablanički okrug. Rekao bih za ceo jug Srbije i celu Srbiju. A važno je zbog toga što sam mogao da upoznam ovde mnogo mladih ljudi i malu Nikolinu i Nikolu koji su sestra i brat blizanci koji 17 godina imaju i već rade ovde u Gruneru i hvala i gospodinu Stankoviću, hvala svima koji su ih već uzeli u ovu fabriku. Nemačka ambasadorka je rekla jednu rečenicu, rekla je dualno obrazovanje je ono što vas čini održivim, što vašu privredu, vašu proizvodnju čini održivom, zbog čega možete da napredujete. Naravno, bili smo mnogo napadani kada smo vodili to, a danas je tehnička škola u Vlasotincu mesto koje će postati tek jedno od 4 velika trening centra za celu Srbiju. I odatle ćemo imati ljude ne samo za Gruner fabriku, već i za mnoge druge fabrike ovde na jugu Srbije. I to su stvari koje menjaju okolnosti, to su stvari koje donose velike promene
i nešto lakši život ljudima ovde. Ono što je za mene važno, to je da kao predsednik Srbije mogu da se ponosim što je moguće većom trgovinskom razmenom između nas i Nemaca. Ove godine, verovali li ne, ona će preći 7,2 milijarde evra. Dakle, 7,2 milijarde evra samo u prvih 8 meseci imamo 5 milijarde 428 miliona evra trgovinsku razmenu. Dakle, oko 7,2 milijarde evra će biti trgovinska razmena Srbije i Nemačke. Ne Srbije i Evropske unije, samo Srbije i Nemačke. Malene Srbije sa Nemačkom. I pri tome nam je uvoz pokriven izvozom, odnosno izvoz pokriven uvozom sa 82%, što znači da i dalje je nešto veći uvoz, ali da isto toliko gotovo izvozimo, i to zahvaljujući Gruneru, zahvaljujući brojnim nemačkim kompanijama koje proizvode koje vi ovde napravite šalju za Nemačku. Predsednik Vučić je izjavio da je važno da naučimo decu da jednako rade koliko i uče, jer će Srbija onda imati bolju budućnost. U novom pogonu će se proizvoditi relej za renomirane automobilske brendove, a Vučić je obilazeći fabriku konstatovao da ima puno radnica i istakao da su žene u toj oblasti poznate po preciznom radu. Vučić je rekao da je treći put u kompaniji Gruner i da svaki put ima dobre vesti za građane. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas u Vlasotincu da će država biti uz Srbe na Kosovu i Metohiji. Predsednik Srbije poručio je danas da će država biti uz Srbe na Kosovu i Metohiji, koji su pokazali da ne žele da slušaju ni Aljbina Kurtija, ni druge, već sebe i svoju savest, i žele da poštuju njihova prava i drugi. Vučić je tako odgovorio na pitanje da li će posle 31. oktobra krenuti oduzimanje vozila Srbima kojih nisu preregistrovali. Kazao je da se na to ne može očekivati reakcija međunarodne zajednice, jer će svi u kvinti reći da su protiv toga i da su tražili od Prištine odlaganje, ali da je Kurti bio protiv. No, najvažnije pitanje, dakle, oni će svi da se prave u međunarodnoj zajednici su protiv toga, reći će da mi smo mu tražili odlaganje, a šta god da se dogodi, podržat će njih. Kad kažem u međunarodnoj zajednici, da se ogradim, to je inače nešto što mi pogrešno, eufemistički nazivamo, pre svega zemlje kvinta, dakle, četiri najrazvijenije evropske zemlje plus Sjedinjene Američke Države, dakle, to je to. Namjerno kažem evropske, ne Evropske unije, pošto je tu i Velika Britanija. Tako da, teško vreme predstoji za naš narod i to bi bilo sumanuto da sada predviđam bilo što, ali mi ćemo biti uz svoju državu i bit ćemo uz Srbe na Kosovu i Metohiji, koji su pokazali da ne žele da slušaju ni Kurtija, niti bilo koga drugog, već slušaju sebe, svoju savest i žele da se poštuju njihova prava. Aleksandar Vučić je izjavio da se on nada nekom dogovoru kada je reč o ratu u Ukrajini, ali da ga ne vidi tako da se plaši da može da bude samo gore. Plašim se da će biti samo gore. Problem je što niko ne želi kompromis, već samo poraz druge strane. Dok stvari ne postanu jasnije, a neće skoro postati jasnije, plašim se da ćemo da imamo težak sukob i sve težu situaciju, rekao je Vučić, odgovarajući na pitanje da li veruje da će biti dogovora oko nekog primirja u Ukrajini. Nadam se, ne vidim to i ne verujem u to. Tako da, plašim se da će da bude samo gore. Hvala. Problem je u tome što niko ne želi kompromis, svi žele poraz one druge strane. Kada to imate, onda dok stvari ne postanu jasnije, a stvari neće skoro postati jasnije, plašim se da ćemo da imamo težak sukob i plašim se da ćemo imati sve težu situaciju. Ali dobro, ostalo nam je još 5 meseci i 6 dana do kraja zime. Svaki dan koji prođe, jedino čekam da i danas se na ovih 25 stepeni pojavi neko da protestuje zbog... Oni s kratkim rukavima. Da, s kratkim rukavima zbog grejanja. Vučić je u Vlasotincu kazao i da će Air Srbija od decembra direktno leteti za Peking, to jest Tianjin, koji se nalazi na gotovo pola sata od Pekinga, i podvukao da je to velika vest. Budućnost Srbije je u podsticanju nataliteta, ističe predsednik Srbije Aleksandar Vučić.
Vučić je upozorio da je najveći problem kada je reč o politici podsticanja nataliteta u Srbiji to što oni koji imaju najviše novca imaju manje dece i poručio da nam je džaba ako ne budemo imali više dece. Na pitanje novinara da li se nastavlja sa politikom podsticaja i da li se planira da majke koje budu imale troje, četvoro ili više dece budu malo bolje sagledane kada je reč o politici penzionisanja, on je izjavio da ni jedna država u regionu ne izdvaja toliko novca za podsticanje rađanja kao Srbija. Šta god da uradimo, da podstaknemo novcem ili da podstaknemo nekom vrstom privilegije, to može da ima efekta ovde u Vlasotincu, ja sam srećan zbog toga. Nama je najveći problem što oni koji imaju najviše novca, nije to uvek slučaj, ali to je ono što pokazuje prosek, oni što više novca imate, to manje dece imate. Dakle, da budem sasvim iskren. I sad se postavlja pitanje šta onda da radite? Kako onda da radite? Dakle, neverovatno je. Obrnuto proporcionalno ekonomskoj snazi je nivo nataliteta ili ukupnog fertiliteta, kako hoćete. Ako povećavate tu snagu na takav način, pitanje je kad dođete od određenog nivoa, hoćete li ponovo moći da imate deci ili nećete. To je jedna jednačina sa više nepoznatih u celom svetu. Zemlje se na različite načine bore. Ja sam slušao Katalin Novak, koji je ekspert za to, sadašnja predsednica Mađarske, bio na njenim predavanjima, one su svoje brojeve nešto popravili. Ove godine smo i mi nešto svoje brojeve popravili. Ali to naravno nije dovoljno. Danas je održana javna rasprava o budžetu grada Leskovca za 2023. godinu. Da pogledamo. Otvarajući javnu raspravu, gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović je rekao da je svaki predlog dobrodošao kada je u pitanju planiranje svih prihoda i rashoda grada. Najveći broj projekata iz oblasti privrede, infrastrukture, kulture, obrazovanja i drugih segmenata biće finansiran iz budžeta. Kako istakao Cvetanović, ovaj budžet planiran je u saradnji sa Stalnom konferencijom gradova i opština. Učešćem u javnoj raspravi, stanjem predloga, građanima je data mogućnost da sami iznesu svoje ideje za projekat, odnosno da lično daju predloge, ono što oni misle da je po njima najpotrebnije. Investicije su planirane u skladu sa raspoloženim sredstvima, potrebama koje su ustanovljene putem predloga, koje su pristigle od strane građanstva u toku trajanja javne rasprave, a u skladu sa ustanovljenim investicionim potrebama kako direktnih, tako i indirektnih korisnika budžeta. Ove godine smo uz pomoć Stalne konferencije gradova i opštine, čiji sam ja predsednik, kao i programa Exchange 6, investicioni deo budžeta planirani na drugačiji način. Izboru projekata smo pristupili sistematično i ozbiljno na način da je svaki direktni i indirektni budžetski korisnik predložio razrađenu projektnu ideju unapred definisanim obrascima, a za koju se glasalo u skladu sa unapred zadatim kriterijima. Marija Milosavljević, šef odeljenja za finansije gradske uprave, istakla je da ukupni planirani prihodi i primanja za 2023. godinu iznose 5 milijardi 996 miliona i 605 hiljada dinara, dok rashodi i izdaci planirani za 2023. godinu iznose 5 milijardi 996 miliona i 605 hiljada dinara. Ona je naglasila da su prihodna i rashodna strana uravnotežene. U strukturi prihoda osnovu čine takozvani ustupljeni prihodi u iznosu od 3 milijarde 327 miliona dinara. Na drugom mestu su transferi u iznosu od 1 milijardu 114 miliona i 360 hiljada dinara, a nakon njih izvorni prihodi planirani su u iznosu od 955 miliona dinara. Naime, ukupni prihodi i primanje i prenesena utrošena sredstva našeg grada u 2023. godini povećani su u odnosu na poslednju izmenu odluke o budžetu za 2022. godinu za 486 miliona i 456 hiljada dinara. Odnosno, izvorni prihodi su povećani za 44 miliona i 169 hiljada dinara, ustupljeni prihodi su povećani za 610 miliona i 649 hiljada dinara, dok su transferi smanjeni za 15 miliona 391 hiljada dinara.
Predetno utrošena sredstva su smanjena za 52.971.000 dinara, dok su primanje od prodaje smanjene za 100 miliona dinara. U ime udruženja građana Tim 42, Ana Pecarski je dala predlog za postavljanje mernih stanica koje će pratiti zagađenje vazduha. Nabavka ovog uređaja je i predviđena kratkoročnim akcionim planom za kvalitet vazduha koji je donela lokalna samouprava i koji ističe 2023. godine, tako da je ovo poslednja godina kada bi zapravo trebalo da se desi. Ova merna stanica omogućila bi građanima Leskovca da prate u realnom vremenu zagađujuće materiju vazduhu, koje sada dobijaju sa zakašnjenjem od nekoliko dana, ali i da se oni zagađivači koji su najopasniji po zdravlje ljudi, a to su PM10 i PM2,5 čestice, takođe mere i da se u realnom vremenu dobijaju informacije o kvalitetu vazduha. Šta ovo znači? To znači da bi građani znali da kada je vreme da ograniče svoje vreme napolju i da bi mogli da adekvatno zaštite svoje zdravlje kada u periodu visokog zagađenja. A ono što su pokazale indikativna merenja koja je lokalna samouprava uvela ove godine, to je da postoje periodi sa jako visokim zagađenjem i sa jako velikom koncentracijom PM10 čestica. Čitav set predloga dao je ispred udruženja građana Ja se pitam i Bratislav Stamenković. Izdvajamo pitanje koje se odnosilo na postavljanje zaštitnog zida u ulici Ivana Kosančića koja se nalazi pored reke gde dolazi do čestih nezgoda. Ulica Ivana Kosančića, znate koja je to ulica pored reke? Tu je, čini mi se, planirano bilo nešto da se napravi neki zaštitni zid ili ograda. Zatim, onaj deo ulice od mosta prema mostu koji vodi za Svetilijsku ulicu, pored dečijeg dispanzera. Pa tu stalno upadaju automobili u reku. Mislim, jedan je upao u reku, nekima upadnu točkovi pa ih ljudi izvlače nekako koliko toliko nisu upali skroz dole. Znači, dajte da se taj problem reši. Kako je rečeno, posle javne rasprave, nacrt odluke o budžetu za 2023. godinu naći će se pred gradskim većem, a konačan sud o njemu daće gradska skupština. Na području Jablaničkog okruga, prema najnovijim podacima, opada broj zaraženih koronavirusom. Za poslednja 24 sata od 376 rezultata, od čega za grad Leskovac 297, 16 je sa pozitivnim nalazom. 11 lica su iz Leskovca, 3 iz Vlasotinca, 1 lice iz Medveđe i 1 lice iz Bojnika. Struktura 6 penzionera, 1 nezaposleno lice, 9 zaposlenih lica. Trenutno se čeka na 3 rezultata iz laboratorija sa područja Jablaničkog okruga za lica koje su uzorkovana u zdravstvenim ustanovama Jablaničkog okruga. Meteorolozi kažu da nas narednih dana očekuje promenljivo, ali toplo vreme. Sutra pretežno sunčano ujutru i u nižim predelima ponegde kratkotrajna magla, vetar slab, promenljiv. Najniža temperatura od 5 do 11, najviša dnevno 20 do 23 stepena. U četvrtak pretežno sunčano, jutro u nižim predelima uz maglu, vetar slab, promenljiv. Najniža temperatura od 3 do 11, najviša dnevno 20 do 23 stepena. Prema prognozi meteorologa, od 28. oktobra do 1. novembra bit će pretežno sunčano i toplo za ovaj period godine, sa najvišom dnevnom temperaturom u većini mesta od 20 do 23 stepena i uz jutarnju maglu u nižim predelima. Na kraju vesti još jednom da se podsjetimo na najbitnije događaje dana. Kompanija Gruner otvorila danas nov proizvodni pogon u prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Predsednik Aleksandar Vučić izjavio je danas u Vlasotincu da će država biti uz Srbe na Kosovu i Metohiji. U Leskovcu danas održana javna rasprava o budžetu grada za 2023. godinu. Pratili ste vesti televizije 4S, hvala na pažnji i prijatno večer.